Bug Village je igrica namenjena Android telefonima i u njoj gradite koloniju aktivnih mrava i zauzetih osica. Sagradite atraktivne kućice kako biste privukli razigrane bubice i usmerili ih ka bašti gde mogu da sakupljaju resurse i prošire vaše selo. Hranite vaše bubice kako biste ih održali zdravim i aktivnim. Ovo je prva 3D igrica gradnje. Preuzmite sa interface.tv i uživajte u zaposlenom svetu bubica.